četvrtak uveče pred niškom publikom biće izvedena uvertira iz opere Tajni brak Domenika Cimaroze, koncert za obou i orkestar u C-duru Wolfganga Amadeusa Mozarta i koncert za violinu i orkestar u D-duru Johannesa Brahmsa. Veoma interesantan program, veoma je živ i veoma je pozitivan. Na kraju krajeva zbog toga smo i nazvali ovaj koncert ceo Muzika svetlosti, jer će na neki način zaista publika koja bude došla na ovaj koncert primiti tu pozitivnu, veliku pozitivnu energiju sa i Niškog simfonijskog orkestra, sa strane Niškog simfonijskog orkestra i ljudi koji će nastupiti našim solistima na oboji na violinu. Solista na oboji biće Abraham Kreftmajer iz Arnemske holandske filharmonije, dok je solista na violini njegova supruga, inače Nišlika, Jelena Ristić, stalno angažovan koncertmajstor u Kraljevskoj filharmoniji u Amsterdamu. Ovo je moj grad, moja porodica, ovde moji prijatelji, školski drugari i drugarice, tako da je tenzija je već na nivou, što bi rekli, ali bit će super. To je pozitivna trema i znam da će imati jako puno podrške i baš se radujem. Nije samo da sam ja solista, već je to jedan konstantni dijalog između orkestra i mene, tako da je to fantastično delo. Spremni smo, vežbali smo i očekujem prelep koncert. Moja supruga i ja do sada nismo svirali sa ovakvim orkestrom. Sviđa mi se njihova fleksibilnost i to što se zabavljaju dok sviraju. Zrače dobrom energijom. Koncert Muzika svetlosti, prepun pozitivnih vibracija, neophodnih za eliminisanje stresa i za napajanje duše, zakazan je za četvrtak od 20 sati u sali Simfonijskog orkestra. Karte se mogu kupiti na tamošnjoj blagajni po ceni od 400 i 250 dinara, dok je za đake, studente i penzionere ulaz besplatan.